Imate nizak pritisak, gospođo. 70 sa 95. Znam ja šta imam. Nego šta si ti meni donela? Nema ništa. A? Nema lekova, gospođo. Nema lekova. Zar da umrem? Nećete da umrete, gospođo. Popite vinjak 2. To delo isto kao i lek. Sad je još terate i da loče. Nisam rekao da loče. Rekao sam 1 vinjak. Rekli ste 2. Dobro, neka bude 2. Pa gde je taj vinjak? Pa valjda imate malo vinjaka u kući. Crna beda! Žao mi je, gospođo. Ali bit će sve u redu. Prošli put si mi prepisao za reumu komovicu, a sad za pritisak vinjak. Pa to sve o mom trošku. Pa izem ti ja to socijalno i zašto ga plaćam kad sama moram da kupujem piće. Izvinite. Kažite, Dragička. Dragička! Šta se desilo? Imao sam sudar. Kakav sudar, Bog te... Bog te je! Odličan sudar, sjajan sudar. Šta je tu sjajno, javni moj sine? Sjajno je u tome, mama, što sam se sudario s Turčinom. Budi vosno. Prava stvar. Šta je s kolima? Sa kolima je sve u redu. Sa kolima sve u redu, a što ću ja da odadne papke, to vas mnogo boli briga. Sirće. Ti si sasvim šeno. Nisam ja šeno, gospođe Sido, nisam. Kako da nisi šeno kad se tu petrško majmo? Pa traži moj elaborat. Gde je moj elaborat? Šta ste uradili s njim? Čuješ li šta te pitam? Otkud znam gde je tvoj elaborat? Jel da to ne znaš? A znala si da nategariš te naočare kod da radiš u livnici? Joj. Tako ti treba kad kupuješ meso od mamuta. Ko ščurine lete na sve strane. Hoćeš da očaravim. Pogledaj samo na kakvoj dasti radim. Evo ga! Evo ga! Znao sam. Od mog životnog dela praviš krbavicu. I to u ovom trenutku. Evo, Ćale. Otkud ti? Da te nisu isterali iz vojske. Mi isterali. Nagradno odsustvo, Ćale. Primeran vojnik.